ovo mi je sigurno top 3 burek sa sirom na Novom Beogradu. Pa ljudi, ja u ovoj pekari postajem inventar. Ovi snimci koji gledate su 3 parčeta bureka iz 3 različite tepsije, iz 3 različita dolaska. Kontrola kvaliteta masno ispoštovana. Radnici mi već spremaju užareni metal sa serijskim brojem inventara za mene, koji će da mi trajno ugraviraju desni guz kad me vide sledeći put, pa posle ne moram ni da izlazim odande, samo da donesem vreću za spavanje, jer noćenje sa doručkom u ovoj pekari je moja životna aspiracija. A moja jetra sluša ovo i želi da me rokne. Dobro, dosta ovih teatralnih peripetija. Da pređemo na ono što vas zaista zanima. Testo s polja, krckavo, taman dovoljno zamašćeno. Testo unutra, sočno, lepo natopljeno. Topi se ustima, znači ludilo potpuno. Sir, mator, kiseo, baš onako kako volim. Ja baš volim sir da bude kiseo u bureku, nema diskusije. Nažalost, probao sam i burek s mesom i burek sa šunkom, ali su nažalost za moj ukus neki prosek tipa 6 od 10, a jer ne pobeđuju konkurente tipa Petrović, Trpković, Ranković, koji su ljudima benchmark dobrog bureka u BG, očigledno, ali sir, za malo zaboravih da kažem, ovo je pekara Ilić u dolini Gladnih na Novom Beogradu, tamo negde na kraju ulice preko puta Ćirinog drvceta, ma je ova mapa, šta pričam ja pola sata gluposti ovde. A kad na ulici vidim onog kolegu vlogera koji pokazao ovaj burek skoro na svom kanalu, prvo da mu se načestita mile nove godine što me unazadio sa progresom gubljenja težine, a onda i da mu uzem burek sa sirom, jer realno zaslužio je, pošto